Ćao! Ja sam Ivana i danas ću vam pokazati kako da napravite lak za nokte u željenoj boji sa dodatkom šljokice. Ukoliko vas zanima kako to da uradite, ostanite uz nas. Prvo što treba da uradite je da uzmete senku, pošto se to pravi od senke i ovih šljokica, koje su za kosu ili za oči, nebitno. Dakle, uzmete tu boju senke od koje želite da napravite lak. Najbolje bi bilo da uzmete one koje su već u prahu, dakle one mineralne senke, ali ukoliko imate neku staru senku koju je u nekoj ludoj boji koja vam se jako dopada, možete to uraditi i od ovih koje su presovane. Dakle, treba da imate kao neku malu kanticu ili nešto plastično u što ćete presipati lak za nokte i senku, dakle to je neophodno, i nešto na čemu ćete raditi jer ovo može da napravi nered. Uzmete senku i sasružite je. Lepota ove metode je što možete dodavati senke onoliko koliko želite da bi vaš lak za nokte bio više pigmentovan ili ne. I sitnite ga ovako dodatno. Dodate šljokice. Takođe sami dozirate. Onda uzmete lak. Sipate ga. I dobro izmešate. Vrlo bitno je da se ovo dobro izmješa, da ne bi bilo onih grumuljica. E sad, meni se čini da ovaj lak nije dovoljno pigmentovan, tako da ću ja dodati još senke. Dok ga mešate, možete da uzmete i da probate, ja sam to uradila, da vidite da li je lak dovoljno pigmentovan. Ukoliko nije, dodate, ponovo izmešate i sve vratite u ovu bočicu. I kada ste sve ovako lepo zamešali, samo ovako iskrivite ovaj plastični kontejner i sipete lak nazad u bočicu. I voila! Vaš lak za nokte je gotov. Postoji i druga tehnika. Druga tehnika je da sastružite senku i da je pomoću fišeka papirnog samo sipate u lak. Za mene to nije baš zgodna varijanta, zato što se onda ove grumuljice stvore u laku i to ne bude tako lepo i kompaktno kao kada uradite na ovaj način. Ovo je jedan sloj sa jednim slojem, a ovo sa drugim. Vidite kako je lepo pigmentovan i kako se šljokice presijavaju. Naravno, ukoliko želite, uvek možete preko ovog sloja dodati jedan top coat za onaj pun sjaj. Kad kupimo paletu senki, uvek bude par njih koje su u nekim ludim bojama koje baš ne odgovaraju našem tenu i koje ne koristimo previše. Ovo je idealan način da ih dobro iskoristite. Ukoliko vam se dopao ovaj video, kliknite like i uskoro očekujte neki novi tutorial na sajtu Mogu ja to sama. Ćao!